Kiša počinje pada i na kraju ove priče sa mosta na alternativnom putu, sa koridora. Da snimim ponovo ovu stranu Keja od Gazele, vidite je tamo, pa sve do ovog mosta. Ovu stranu Keja nećeju ni grad, ni koridor, ni Srbija vode. Kao da ne postoji. Srbija vode su ovaj prostor proglasili plavnim područjem i neće da kose ovo drugu godinu. S obzirom da je Niševa promenila tok na nekoliko mesta, Srbija vode smatraju da to ugrožava ovo područje. Koridor radi svoj posao i ne razmišlja o tome, a grad ima stav da je ovo prostor o kojem brinu Srbija vode. Evo, gledajte. Korov do kukova. Ovde već samo hrabri smeju da prolazu. Još samo ovaj snimak. Evo, sve je u korovu, tamo do Gazele. A ova staza na nasipu, pogledajte kako izgleda. Na nasipu ili na keju, ako je ovo kej. Lepo je komunalac zasadio ovo drveće, ali za sada samo ono podsjeća da bi ovo trebalo da bude kej. Ne treba komentar. Ne treba komentar. Zamislite da je ovako od golemog mosta prema železničkom mostu. Šta bi vi koji tamo šetate rekli? Ovde skoro niko ne sme da šeta više. Ovdje izgleda najgore. Ovo je baš duboko i ova grana skreće pažnju da se vodi računa. Ovo i dalje stoji. Ali ovo zanemarujuće u odnosu na ovaj korov,
na dužini sigurno od jedno 600-700 metara. Možda bi ovo neko iz komunalca od radnika moglo da dođe da malo skrati ove granje, makar to može da se reši. Jer o tome brine komunalac o svemu ovome, da li Srbije vode, da li koridori, ne znam ko. Ovaj deo Keja je nečije pastorče. Evo. Ako šetate ovde, ovo može da vam se desi. Evo ih rekreativci. I se tači. Evo snalaženje, pogledajte. Nema druge. Možda ovo nije problem i možda je okej. Tražim ko može da mi da odgovor. Da mi kaže ovaj odvod, ovaj tunel, ja sam to snimio, ide tamo do druge strane. Kakva će voda ovde da se izbacuje s obzirom da se deca tu u ovom brzaku kupaju? Rekli su mi da je odatle izlazila ranije mutna voda dok je bila cev. Da li je ovo atmosferska voda koja će da izlazi odavde ili nešto drugo? Ko zna odgovor, neka mi kaže, nećemo ništa. Inače, zgrada odlično napreduje. I bit će savremena. Bolja od ove strane Keja. Neću ponavljam priču od prošli put, ali ću morati da se snađem i ja kao ove komšije. Toliko sa koridora, sa mosta i sa nazovi Keja. Kroz pustinju i prašum. Idemo preko ograde. Dvorište se radi. Ali o tome ćemo drugi put.